Sven Lazarević, razgovarao sam sa Čelarom, razgovarao sam sa Ovim Savićem i nekako osjećam ponos kad ljudi kažu da su nadigrani, da je Radnički danas bio bolji. A ja dodajem svemu tome da je Radnički danas propustio da u džak Dubočice smesi još 3-4 lopte. Pa dobro, jesmo bili bolji, ne mogu da bežim od toga i da sad glumim neku lažnu skromnost, ali generalno smo stvarno dobro odigrali, pogotovo prvo poluvreme smo imali dosta prilika da smo mogli stvarno da rešimo mnogo ranije i dominaciju, i inicijativu, i zrele šanse. Plašili smo se prekida, gol smo primili, nažalost, prekida u poslednju minutu. To nismo se smeli sebi dozvolimo da čisto nam igrač skoči, ali dobro, može ovim momcima da se oprosti neka greška. Nastavili su i dalje, opet smo imali šanse, srećom dali smo taj drugi gol i mislim sasvim zasluženo pobedio. Srećom, lepo si rekao srećom, ali je neoprostivo bilo, ono, ajde, Ristovu je ovaj golman dva puta odbranio, ali da sad ne pominjem momke jer su poginuli svi, nezahvalno je nekome reći kriv je za to i to i tako dalje. Ali postoje neke prilike koje naprosto ne smiju da se u derbiju promašu. Pa dobro, tako je. U principu, ovakve utakmice koje treba da budu egali, koje su izjednačenog kvaliteta timskog, mora da iskoristiš i najmanju šansu. Mi smo ovog puta stvarno pokazali da smo bili dosta bolji i šteta što je to, kažem, mi smo komisali šekim golom da bude mirnija utakmica, ako ništa drugo. Tako je, da se ne nerviramo, ni mi gore, ni ti dobro. Jeste, ali mislim da generalno stvarno Dubočica nije imala, sem tog šuta u drugom polovremenu Strahinje Petrovića, ništa na nijednu 100% šansu, nijednu šansu izglednu i taj gol. Upravo sam Alek sa jedan šut. Jeste, tako da mislim da stvarno smo zasluženo pobedili, ali čestite mi i Dubočica zaista na fer i korektnoj igri, na dobre partije. Fer je utakmica bila. Jeste. Jeste, fair derby, jak. Jeste, to se vidi, to su momci koji su prošli dosta toga u karijeri, poznaju se, poštuju jedni druge i stvarno je bilo u pravim granicama fair playa. Definicija, Radnički je danas igrao mnogo kvalitetni fudbal. Pa slažem se, danas smo bili bolji i zasluženo dobili i nastavljamo dalje, nemamo šta drugo da kažem, svem da čestitam momcima na još jednoj partiji. 8 od 8, idemo na 9. Hvala. Srećno vam se.